Povodom organizacije obeležavanja jubileja škole februara meseca ove godine najpre formiran poseban tim na pedagoškom kolegijumu. Kasnije na sastanku kolegijuma koji je održan u aprilu donet je plan i program aktivnosti koje je usvojilo nastavničko veće. U okviru plana i programa realizovane su sledeće aktivnosti za obeležavanje jubileja škole. Aprila meseca obeležen je Međunarodni dan planete Zemlje, gde smo ozelenili naše polove, naše dvorište, održan je festival reciklaže, gde su učenici uz učešće roditelja radili na izradi plakata na temu Dan za našu planetu. Maja meseca obeležen je Svetski dan Crvenog krsta humanitarnom akcijom prikupljanja garderobe, knjiga našim ugroženim učenicima. Zatim istog meseca održano je veče poezije i muzike na stranim jezicima, kao i festival nauke u školskom dvorištu pod nazivom Otkrivanjem do saznanja, gde su učenici sa svojim nastavnicima predstavili zanimljive eksperimente iz raznih oblasti. Juna meseca izvedena je priredba za roditelje učenika četvrtog razreda na engleskom jeziku. Oktobra je održano književno veče, veče besede u slavu Vuka, u slavu znanja, koji je realizovao aktiv nastavnik srpskog jezika sa učenicima naše škole. Zatim je održan kviz za učenike osmog razreda na engleskom jeziku, poznavanje engleske istorije i književnosti. U toku je izrada likovnog i literarnog temata, takmičenje iz matematike i sportska takmičenja. I u jubilarnoj nedelji, prvoj nedelji novembra, planirane su aktivnosti koje je već najavio direktor škole. Hvala.